Ramuš Haradinaj, vršilac dužnosti premijera Kosova, rekao je da nije dobio poziv Albanije za sledeći Balkanski samit koji bi trebalo da se održi 21. decembra u Draču, kao i da je odlučio da, iako stigne poziv albanskog premijera Edija Rame, ne učestvuje. Koliko znam, Kosovo nije pozvano, bar ne do sada nisam dobio pozivnicu, izjavio je Haradinaj, a prenosi Koha di Tore. Samit o Balkanskom mini Schengenu održan je 9. novembra u Ohridu, a naredni je zakazan za 21. decembar u Draču. Albanski premijer Edi Rama je ranije govorio da se Kosovo bez razloga samo isključilo i dodao da su vrata inicijative otvorena svim zemljama Zapadnog Balkana. On je ocenio i da mini Schengen nije protiv standarda Evropske unije.